Jedna od prvih stvari koje mi ljudi kažu kada im pomenem parkur jeste da je vrlo opasan, da je to ekstreman sport. Da li je to zaista tako? To je glavna stvar protiv koje se, da kažemo, borimo. Jer ekstremno je samo ono što mi sebi postavimo kao ekstremno. Bitno je spoznati naše granice i onda na konto toga mi postavljamo sebi izazov. Ako to precenimo ili radimo nešto što ne možemo, to je ekstremno za nas. Parkour je bitno baš da se ide postupno. Ako se ide postupno, ništa, sve što je rizično, to ne radimo i kako napredujemo, to nešto postaje nama lakše, teže, prepreke su u suštini Znači u pitanju je jedna progresija na treningu, da nećemo odmah da skačemo s neke veće visine, nego za početak ćemo da preskočimo ogradu, može tako da se kaže, na primjer. Tako je. U suštini, ekstremno je nešto što mi uradimo, a da nemamo kontrolu. Znači mi možemo da sad, kao što smo vidjeli, parkour kad je nastao, može se reći da je bio ekstreman, jer je bukvalno ljudi su počeli na krovu neke stvari da rade, ali ti ljudi koji su to radili su bili spremni za to. Sad, to je diskutabilno uvek, ali u biti parkour je prizemna veština. Mi moramo prepreke da organizujemo tako da su nam dostupne, da možemo da se popnemo na metar visine i da tu radimo tehnike. Nema poente, parkour nema poente ako je ekstreman.